Uradila sam onako kako mi je Henon rekla i pokušala da se suočim s Kaitom, ali ipak nisam mogla. Šta to ja radim? Ova pesma baš opisuje moja trenutna osjećanja. Richarde. Kada smo jedno pored drugog bili mi o ljubavi, više me Otvaraj. Šta? Kažem, otvaraj. Izvini, da li bi mogla da isključiš tu stvar? Šta? Zašto? Zato što mi je odvratna, eto zašto. Ne! Hej, mogu da slušam šta ja hoću u svojoj sobi, gospođice? Vidi, mrzim tu pesmu, važi? A meni se sasvim slučajno baš sviđa. Hoću da je slušam ponovo i ponovo i ponovo. Baš me briga, ne želim sada da je slušam.